Zdravo, dragi ljudi! Danas ću vam pokazati kako da napravite prirodni afrodizijak za potenciju, koji pored toga takođe ima i mnoga druga zdrava dejstva. Semenke bundeve su bogate proteinima i korisnim mastima. Važno je znati da su semenke bundeve jedan od najboljih izvora cinka i omega-6 masnih kiselina, a naravno ne sadrže holesterol. Cink je mineral koji normalizuje rad mozga, poboljšava pamćenje, smanjuje umor i normalizuje san. Orasi obiluju biljnim vlaknima, proteinima, velikom količinom mangana i nešto manje gvožđa, magnezijuma, kalcijuma i B vitamina. Brojna naučna istraživanja dokazala su da je orah veoma zdrava i lekovita namirnica koja čuva mozak i srce, pomaže u regulisanju telesne težine, snižava krvni pritisak, a i pomaže muškarcima suočenim sa problemom neplodnosti. Med sadrži vitamine B grupe, E, A, kao i vitamin C. Ako ga konzumirate redovno, pospešuje plodnost, poboljšava varenje i jača nervni sistem. Za ovaj recept je potrebno 100 g oraha, 100 g sirovog semena bundeve, 250 g meda i 1 limun. Koristit ću secka kako bih orašasto voće sitno samlela. Samleveno voće ću prebaciti u činiju. Iscedit ću sok od jednog limuna i dodat ću sok u činiju sa samlevenim voćem. Zatim u smesu dodajem 250 g bagrimovog meda. Sve ću to zajedno promešati. Smesu ću sipati u teglicu i čuvat ću je u frižideru. Ugodan dan i vidimo se u nekom od narednih videa. Želim vam dobro zdravlje. Veliki pozdrav!